Na korak smo do kraja sezone. A kako su hteli da te maknu? Ali to je poenta, mi se takmičimo tamo, znaš. Kad mi dobro krene, ja sam sebe kaznim. Biće tu dosta dece koja neće uspeti da uđu u finale. Mnogo mi se sviđa ta pesma, mnogo je volim ovako. A može tebe sviđa koliko hoćeš, ako meni se ne sviđa. Znači, kunim ti se, danas si bila ceo dan na svakoj radiostanici. Moram da ti kažem, mislim da je dogorela, mora da radim novi album. Moraš. U utorak moram u Titel, pošto rušimo onu kuću. Kako je došlo, promenim frizuru, pa kad ne možeš da menjaš nešto drugo u životu, ti udri po kosi. Da li vam je žao što ste bili loši prema nekima? Meni je žao što nisam bio gori. Što se tiče mog rođendana, svake godine me fanovi iznenade, baš romantična, zaista iznenađenja i emotivna. Ceca i deca, prva sezona. Ceca Show, petkom u 22, samo na Blitz televiziji.